Kada vidite ovo, ja mislim da vam je sve jasno i vreme je da vam predstavimo naš novi auto. U pitanju je potpuno nova Audi A5-ica. Tu je i znak koji to potvrđuje. A5-ica i u dobroj opremi S-Line. Pogledajte samo kakav je oblik auta. A tek odavde kada ga vidite, ja mislim da je ovo jedan od najlepših auta. Snimali smo video da smo gledali razna auta, gledali smo i mnogo skuplja i mnogo bolja, da kažemo jača auta, ali nekako nisu se uklapalo uz nas. Ako mogu reći, ovo je najidealniji auto koji smo mogli uzeti. I pogledajte felne. Felnice RS-ove, znači jedna od najboljih Audijevih felnica. Gume neću opominjam, gume koliko su koštale, brate, duša me boli. Ali definitivno jedna od lepših stvari je auto kako izgleda sa prednje strane. Kakva mu je ova maska, sve nekako crno, jedino ovo mi svi kažu da promenimo u crno, vi pišite obavezno dole, da li da menjamo, da li malo da ga buđimo, ja ne bi jer auto je u potpunosti nov i zašto bismo ga menjali ili radili bilo šta na njemu. Moram da vam pokažem kakav motor auto ima. Opa! Šteta što mu to nije automatski da se otvara kad priđem. U pitanju je Audijev 2.0 benzin motor. Gle, je moguće ovo, brate mili? Pa zima je, nije jesen, sve mi lišće. Toplo, tamo malo ruke da ugrejem. Da ćemo nastaviti sa snimanja. Jedna od stvari koja me najviše iznenadila jesu ovi Audijevi LED, laser, Matrix farovi. Bukvalno najbolji mogući farovi trenutno na svetu. Ja sam iznenađen. Ljudi, vi kada vozite u potpunom mraku, on sam zna kada upali dugo svetla, zna kada vam auto ide, zna kada je auto ispred, bukvalno sve je automatizovano. Tu su i ključevi koje sam vam pokazao na početku videa i mogu reći slobodno da ključevi nisu nešto, malo da izgledaju kao igračka neka, jer i Mercedes i BMW i svi imaju mnogo bolje ključe, ali šta je tu, nećeš ti sada ključeve ni ne vadiš, jer za ovaj auto ti ne treba ključevi, gledaj sad ovo. Ti samo stavite ključe u džep, sad će on da proba da otključa auto. A, gde si pošao? Pa ne može, nemaš ključe u svom džepu. Znači, ključevi moraju da budu u džepu. Ja sad ovo objašnjavam, ono fazon, ovo postoji već 20 godina, nema veze. Znači, vi priđete. Op. Šta se to desilo? A? Elektrosklopljivi retrovizori, znači elektronski i auto je otključan. I auto se i zaključa kad odete. Ja ne znam, ljudi, ovaj auto će mene da tera nešto da radi u životu, sve da ga vozim. A i kad ga voziš i tu je automatizovan jer sve ide automatski. Ono što vam nisam rekao jeste da je brava na touch. Ne postoji. Mi se zbunili kad smo kupovali auto, znači, gledajte, nema ništa ispod. Vi samo prislavite ruku i on ga sam otvori. Ja sam bio zbunio, gledam šta je ovo. Neko mi okrenuo volan na opačke. Nekaka. Ima i grejači za volan, sve, znači, vi ste ko gospoda u ovom auto. Gepek možete otvoriti na 3 načina. Pomoću ključeva, znači 2 puta ovako pritisnete i on se otvara. Gledajte koliki je gepek. Znači, nama je to bilo jedna od najvažnijih stvari zbog kofera, jer šmiga kad krene na put, ljudi, ona nosi sve stvari, kuću celu ponese iza. Dobra, ajde sad. A kao nije. A vidjeli su ljudi u videima i koliko smo se mučili sa stvarima. Ovdje imate na dugme, ne daj Bože, znaš, nemoj slučajno da ja sad uzem ovako da se mučim. Nego to sve na dugme i da ga zaključaš i sve da slučajno ne vadiš ključeve iz džepa. To mi je prvi način za otvaranje gepeka. Drugi način je da pritisnete dugme klasično ono, ali vi kad pritisnete on se svakako sam otvara. I ima treći način koji mi nikako nije jasan na audiju, ali apsolutno nikako. Vi imate ovdje negdje nogu da stavite. Ali gdje? Nemam pojma. Nekad se otvori, nekad ne. Pa otvori mi gepek, vidi. Tu se vi mora naučiti da igrate kolo dok to. Zavisite, nosite kese i ovako tražite. Tako da obično ga otvaram na dugme ili na ključu. Mislim da sam dosta dosadio sa stvarima spoljnim na autu. Vreme je da uđete sa mnom unutra. Znači vi ste sada gost. Polako uđe. To čak i kapica unutra. To su moje stvari. Znači kad ulazite u ovaj auto, obavezno, koja je prva stvar? Da se izujete. Šali se, nećemo se izujemo, ali mora sneg malo da se... Ok, ušao sam, a moram da unesem sneg, šta da se radi i da ga isprljam, ali evo isprljao sam. Eto, opala mu vrednost za 5000 €. Sedišta su
preudobna pozadi. Znači vi imate ovde prevrnutu kožu, sve je u S opremi. Imate ovo ovde, gle, ovo ručku za držanje. To nema niko, brate. To realno, ja mislim da ovo nema ni jedan auto na planeti Zemlji. Ovaj auto vam je u isto vreme hatchback i limuzina. I pojasevi, naravno, za sve. Morate uvijek da se vežete nazad, pišti auto ne da, mislim, vi zakonski morate da se vežete nazad. Imate ovde klimu posebnu za ljude koji su pozadi. Nije digitalno kao na ostalim autima, ovde ovako ima da pojačavaš. Ima 2 C ulaza da punite telefone, či nema više. I ovde imate ovako vrećicu jednu da ostavite sok i meni smeće da moram posle da bacam ja. Znači svako ko mi uđe u kolo mi ostavi smeće. Svetla su na touch, to da ne zaboravimo, znači touch, nema tu da sad ti pokvariš nešto da diraš. I mnogo su lepo bela svetla. Mi planiramo da zatamnimo zadnja stakla, ali i do tada imamo ove zavesice koje vam daju neku privatnost. Ali svakako ćemo da zatamimo. Vi obavezno ostavite subscribe i like na ovom videu da bi znali da ste odgledali video. Da gledate, da ste tu. A znate šta me je još šokiralo? Znači, ovo nema ni jedan auto. Ima svaki auto, ali nema veze. Opa! Za čaše nazad i kao gospodin, ako sedneš, predsjednik, brate. Ja ću se voziti, špiga me vozi i to je to. Brate, ja ću se razboleti od ovog snega. Evo viš, ne možeš da izađeš iz auta da ga ne isprljaš. To je, znači, opa. Iskreno, sada morate mi napišete da li imamo šmiga i ja bolji auto ili džape. To obavezno morate napišete. Sad, kod vozača je problem. Nismo čistili koliko smo mogli patasnice, a već smo ih dosta isprljali. Pogledajte samo patasnice. Nemamo zimske, nego ove isto neke, kako se to zove? Mekane. Mekane, lepe, pliš patasnice. Ali ljudi, najvažnija stvar auta, interijer, mislim, meni je barem najvažnije. Meni nije bitno da on ima 900.000 konja. Meni je iskreno najbitnije da ja imam ove ekrane i ovu tehnologiju unutra. Ajde, okreni taj volan, mislit će ljudi da je tamo. Čekaj. Znači vidi, ključeve nema nigde. Nema ključeve, gledaj dugme. Opa, brate, kako vibrira, gledaj ovo. Gdje slobodno sedi. Opusti se. Unela snega i to više nego Nema veze. Poslije će da se dogovorimo za to. Zatvori mi vrata. Prva stvar koju moram da pokažem je ova kao neka kontrolna tabla tu. Menjač je bukvalno samo, evo ga, sad idemo napred. Sada rikverc. Komande su uglavnom slične kao na prošlom Audiju, jer isto marka, znači ovdje suvozač pojačao muziku, menja, zapravo suvozač nema uopšte mogućnost, zato što ja imam ovdje najveća prava i okrenuli smo volan. Mnogo ljudi kaže da im se ne sviđa ovaj volan. Šmiga i ja smo došli do zaključka da je nama ovo jedan od najlepših volana. Ovdje su komande ove autostop, da se ne gasi auto, tu uvijek palimo. Imamo modove za vožnju koje nam se pale na na ogromnom ekranu. Gledajte ljudi, imamo jedan ekran za vozača, drugi ekran za sve ostale i pogodite šta ljudi, pa ne, šta 2 ekrana, šta ti imaš sa 2 ekrana? Imaš 3 ekrana, brate, možeš menjaš muziku i ovde i sve i sad da možda vidiš koliko imamo benzina i to u suštini to možda ugasiš. Pa nije, ovdje ima i mapica, ja mogu da gledam gde idemo. Ne da ti gledaš da idemo, nego možemo da selektujemo gde da idemo, za to služi navigacija, ne? Čekaj bre, šta sam mi sad rekao? Cela kontrolna tabla prošlo koju sam imao ovako na auto ovdje da pritiskam, sada je sve ovdje digitalno, ja recimo upalim grejače sedišta na touch. Smanjim, upalim šmigi, pustim njoj nekaju, klimu podešavamo sve ovdje, stakla ako se zamagle uključite ovo, ono krene da duva mnogo jako, imate za zadnja stakla, ima milijardu opcija. Najbitnije opcije, gledajte ovo, svetlo. Recimo svetlo sad neće da se upali, ali ima tako lepo ambijentalno svetlo i možete da menjate boje. Nije ovo menja se, ali se vidi jedva. Jedva, da, onoga je malo uključeno. Da, čekaj. Daj plavu. Da, ne vidi se zato što je dan. Ali inače svetli ovako i ovdje, kao što i pokazuje. Noću izgleda to predobro i najbitnija stvar od svega je što vam to svetlo pomaže. Kada vam je neki auto tu, upali se crveno i vama ne da otvorite vrata. A daj migavac. Znači nema više da vi sad gledate nešto ovdje gdje je migavac, znači migavac se sada prati napred. A evo ga i ovdje dugme za gepek. 4 načina da otvorite gepek, 4 ljudi. Sada, sedišta se pomeraju elektronski, znači gledajte, opa, ja ljudi ode, pa idete gore ovako. Kao u avionu. Neće stane. Pa pusti! Da.
Treba da pustim. Sad idemo nazad. Neka volim tako da se izvalim ako da ležim dok vozim, neka volim da sam blizu volana. Zavisi kako kad, u kakvom sam ja modu. Ovdje imate razne opcije za zaključavanje auta, otključavanje. Ovo mi je zanimljivo. Skupite retrovizore i prođe. Gdje sam to ja bio? To mi se mnogo sviđa. Imate ovdje za decu kad bude vozio đapeta pozadi, samo da mu uključim da ne može da ode. I naravno, ljudi, stakla se mogu ovako spuštati. Da ste ovo nekada vidjeli. Možda jeste vidjeli elektronske, ali ima dva moda. Gledaj sad kako je brzo. Sad je sporo, onda brzo. Znači koliko ga jako pritisneš, toliko brzo ide. Sada ono što nismo još testirali, sad ćemo spustiti ovo staklo. Šmigo, stavi ruku da vidimo da li radi. Nećemo da testiramo. Ajde da testiramo, pa piši da imamo u opremi. Ne znam da li imamo u opremi. Daj da testiramo, da vratimo. Aj ti testiraj. Ja ne sam, brate. Ne znam da stavim nešto drugo. Ostali nam ovdje neki peđeni ključ. Kako će ovdje ide negde? Ostali nam njegovi ključevi. Briga me. Znaš da ja ne smem ovo? 100%. Ne, krenulo da me vuče. Ne, a šako mi stjegne ruku. Dobro, što je to bitno da probaš? I meni otpane ruke i ostane napolje. Ja trebam u audio da odem sa rukom i sa autom. I ovako, šta ja ljudi da radim, vratite mi auto. Ne, vratite mi ruku, ne auto, baš briga. Meni bitna stvar je ovo ovdje što ima svetlo. Ja sada mogu da se ogledam. Izašlo mi još 42 bubuljice danas, pa to je super. Evo kako izgleda iz mog ugla auto kada vozite, ja mislim da je ovo prelepo. Imate iza i ovo da vi menjate brzine, da smanjujete, dodajete brzine, imate sport da ubacite, razne stvari. Jedino što ja mislim da se ljudima neće svidjeti kod ovog auta jeste što ima 204 konje i 2.0 motor. Jer realno je da od ovakvog auta očekuješ 400, 300, 500 konja, nemam pojma ni ja. Ako nešto nam nije bitno, nije nam bitno to. Jer ja nemam gdje da ga vozim 300 na sat. Stvarno nemam i ne želim da ga vozim. Evo i ovdje imate da je S-line kao, razumete, na engleskom se piše S-line. Sline. Da sam znao da tako piše, ne bi ni uzeli ovo. Ali nema veze, idemo dalje. Ovo ljudi, gledajte debljinu vrata. Gledajte koliko su debela vrata. Šta je ovo? Ovo ima 20 cm samo vrata. Nema soft close, znači, ali je lep zvuk za zatvaranje, to mi se sviđa. Sad onaj čovjek tamo nas sve vreme nešto špijunira. Ulazimo nazad, ali zašto smo mi ovaj auto vama dovezli ovdje na sneg? Moram ga malo probamo po snegu da vidimo kakav je. Jer u pitanju je quattro i ne bi trebalo da se zaglavi u snegu, mislim, mi ćemo to sad testirati. Kad vidite ovakvog šmekera u autu, mislim, gledaj, izgledam kao gospodin, a? Ovo toliko je sporo da je ovo nevjerovatno. Što nije ubrzano ovo malo? Ja ne, zaglavio se, znaš. Ja mislim da će stvarno se zaglavi iskreno. Neće, nemam pa. Brate, quattro, 4x4, 16 ljudi. Ako ostane ovdje u snegu, ja ne znam šta da vam kažem. Šta radiš? Ode dole u neki potok, teško meni. Novke, stani! Wow! Ajmo Novke, kao džipa da voziš, baš te briga. Gle šta radi on. Brate, s ovim autom idem na selo sigurno da vozim lepo. Ali kako se lepo čuje, pa redobro, gle kako ide. Iskreno, jako smo zadovoljni autom. Ode on na put, ostavi nas. Pa Novke! Šta da radim više s njim, ja ne znam. Ja bukvalno mogu da snimam klipove s ovom kamerom. Gde ste ljudi, dobrodošli u novi klip. Što je prljava ovako kamera? Čekaj da je operem ovdje. Švigo, to, operi kameru, tako je. Ali ja mislim da možda priđeš mnogo više. Ovdje? Da. Pogledaj na što ovo liči, bre, čak se senzor upalio. Operi mi malo kameru još. Idemo sada ljudi u vožnju veka. Iskreno moraš da paziš jer ovdje ima snega na sve strane. Znaš ti šta vozimo, brate? Ja više s ovim autom ne pazim ništa. Ajde veži se za promenu. Krećemo ljudi u avanturu sa autom. Kliza! Jeste. Šta pišti? Sam ja rekao da se veže pozadi. Bezbednost na prvo mjesto, neće čovjek da vozi ako nismo bezbedni. Bože je jako prijatno u ovom autu, volan, vidite ovo, sa prstom mogu da ga pomeram, gledaj. Sa jednim prstom pomeram. Ja inače vozim sa 2 ruke, tako da mi to ne znači ništa. Imamo još jednu jako cool stvar koju ne znam koliko ćemo koristiti, ali ajde da je testiramo sada, da je probamo, da vidimo koliko radi. Sad kad idete, on bi trebalo sam da traži parking mjesto. Ili ako ne nađe, evo ga, sad on kao locira ovdje parking mjesta. Bi trebalo da prepozna da je ovo parking mjesto desno. Nije kao da ih ima 50. Ne, on ne prepoznaje ni jedno.
Eto, hejt sada. Ma ovo je najgori auto na svetu. Da ne znam da mi prepozna parking mesto, nego ja moram sam da gledam gde ja imam slobodno mesto. Evo, krenuo je da traži parking mesto. Smilovo se. Našao je parking mesto. Tu će da stane. Da li ćemo ga unazad ili start? O, okej, ja držim kočicu. Ovo je strašno. Ovo je... Auto sam parkira, ljudi. Znači, ovo je za budale kao što sam ja, koji ne zna da parkira. Gle, sad će da se ispravi. Ej, tako ti ja kažem, brate. Teško je naći parking u Beogradu i na ovim mestima. Nismo ni u Beogradu nema snega. Kako jako, alo, ovo nema nigde. Prepoznaje sneg, neće da ide do snega, ili hoće. Tako je, neće, zaustavi se. I sad kad krene, to je to. Našao mi parking mesto. Ne, brate, ode on! Druže, našao si već mesto. Gde će? A ne, da se ispravi, a? On je izašao i video da nije lepo stao i sad... Da, gledi, da, otišao da se ispravi. Ili ne znam, on se bre zbunio jer ovdje imaju duple linije. Duple linije, onda se zbunjuje, ali stani, nemoj me u sneg. To je to. A gde ćeš, brate? Gde ćeš, alo? Zamisli, jedno jutro se probudim, nema mi auto otišao negde parkirao u grad. Vratio se ovde da opet parkira. Da, njega tačno zbunjuje ove duple linije mnogo. Zbunjuje ga duple linije i sneg, on ne može da stane do kraja. Da, i onda sve vreme ga to zbunjuje. Ja ću mu reći, brate, bravo, našao si parking mesto. A evo, ja realno sam ne bi mogao da ga nađem. Dobro je što je on našao. Auto je GG i kada ga ugasite, on uvijek ima kao detekciju ako ostane dete pozadi ili neki kućni ljubimac, jer se to ljudima dešava. Nemojte ostavljati kućne ljubimce. Nikada. A pogotovo ne decu. Da ostavljate na zadnjem sedištu u autu. Zato što mogu da se uguše jer vazduh ponestaje kiseonik. Evo ga, konačno se upalilo ambijentalno svetlo pošto pada mrak. I gledaj, ovdje ima. Samo da znate, ljudi, daj mi šmigo telefon. Ovo mi je bežičan punjač. Znači, stavite ovako telefon. Evo ga, upalilo se bežično punjenje za telefon. Nego ljudi se dosta okupili da gledaju auto. Šta se ovo dešava, brate, napolju? Ono što vam još nisam pokazao jeste šta vi imate još od funkcije. Imate ovu običnu navigaciju. Radio imate. Da pričaš radio da ima. Telefon sam imao i pre auta, znači to je Android auto. Mogu još jedan auto da sponam ispred, ide neki Android ispred mene. Ima ovaj Apple CarPlay, ovo je realno uvijek trebate da imate, znači to toliko pomaže, još što je najjača stvar. Na prošlom autu je mogao samo jedan Bluetooth da se poveže. Ovdje može 20 ljudi da se poveže u autu i da svako pušta muziku. Ja kažem, Špigo, pusti sad ti pesmu, ona pusti. Vozilo, ovo smo već vidjeli, tu menjamo svetla i stavimo zelena, gledajte sad ovo. Op, sad je zeleno sve. Ljubičasto je realno dobro i plavo je dobro. I naravno, za sve možete menjati, evo tipa ovo ovdje da je telefon, sad ne sviđa mi se to tu, recimo to ćemo neku crvenu boju. Opa, crvena boja. Kad uđete u CarPlay to vam je kao 60 Hz, ja ovdje ne bi mogao da igram igrice. Gle, umjesto stave lepo 500 Hz ekran. Ovaj ekran je inače OLED, to mi je, znači crna je stvarno crna, a ovaj ovdje nije OLED. Znači ovaj ovdje kada pritisnete vidite kako nije baš kvalitetan ekran i ono što mi se ne sviđa, se čuje ovo škripanje. Škripi, ovo ovdje ništa, bukvalno auto nigde ne škripi. To su me pitali ljudi kao je se čuje negdje. Evo ovdje malo. Dobro, šta ti je? I ovdje ga baš škripi. Imate Viber, poruke, mi tu možemo skinuti Netflix, samo to moramo da otključamo. Netflix i lepo gledamo filmove i serije, ovako volimo se to. Samostalni Audi aplikacije. Či on sam sebe popravi. Online poziv za kvar. Bože me sačuje, nemoj kvar da mi slutiš neki. Asistent za vozača. Da imamo šta vozač ima ovdje. Gledajte, ovdje imate sve neke funkcije upozorenje na opasnost. Za pospanost. Više ja ne znam da čitam, zato što si mi stavila telefon preko i ne vidim. Što je najgore, ja nisam lepo pročitala, piše na pospanost. Imate ovdje razna neka upozorenja za vrata, za ključ, za ovo ono. Najbitnija, ja mislim, stvar koja postoji je digitalni ključ. Ja mogu da imam aplikaciju na telefonu i da otključavam tako auto, da ga palim na aplikaciji, sve što je... A što to nemaš? To je, nisam još stavio, jer vi kad idete ovdje digitalni ključ, pa morate da otvorite account na Audiju i sve, možda nikad neću li otvoriti. Do godine, da. Meni je fascinantno kad se vozimo autoputem, upalimo tempomat i on ide i nema da ga ja gasim, nego on sam usporava u odnosu na automobile. To je meni bilo
Wow. Ne dajem gas, nemam kočicu, ne držim ruke, sve radi sam. Prati kamion ispred i vozi njegovom brzinom isto. Znači ovo je za autoput dušu dalo. Naravno uvijek trebate imati ruke za volanom, ako ja pustim on će krenuti da pišti. Znači neću sad to da testiram, malo se plašim, ali ruke uvijek morate da imate na volanu. Tek kad date migavac, tad može da ide desno-levo. Tek tada. Uvijek imate i grudvu kao u paketu ovako da napravite. Pa novke. Što? Ja se nadam da se i vama ljudi sviđa naš novi auto, obavezno bacite komentar neki vezan za njega, da li vam se sviđa, šta biste vi uzeli na našem mestu i ne zaboravite da lajkujete ovaj video. Također pogledajte i ovaj ovdje. Ovdje je vozačevo mesto.